šta sad bilo, Ivana Šparić? Nije pobedila. A kako to majko? Dobro, još uvijek vodi naš. Ništa slabo. Gdje smo stali? Čekaj. Dobro. O, sad čitamo Tolstoja. Zlatnu medalju uzela Španovićka. Cijelog tog dana nisam govorio s njom. Nisam mogao. Njena blizina izazivala je u meni takvu mržnju. Kreutzerova sonata. Šta piše gore, bre, jebote, Mitre? Jel piše nešto na uvodu? Ćuti. Čitam. Baš me briga da li sam zdravo. Čitam. Njena blizina izazivala je u meni takvu mržnju da sam se bojao sebe. Za ručku me upite pred decom kad odlazim. Trebala da odem naredne nedelje na skupštinu u Srez. Ja je rekao kad. Ona me upita treba li mi šta za put, ja ne rekao ništa. I čuteći posedeo za stolom, pa čuteći i odao u kabinet. U posljednje vreme ona nikad nije dolazila k meni u sobu, naročito ne u to vreme. Ležem u kabinetu i jedem se. Ovdje dan put, poznati hod. I u glavu mi dolazi strašna, ružna misla o tome kako ona, kao žena urjeva, hoće da sakrije svoj već učinjen greh i da zato tako nezgodan čas ide k meni. Da li zbilja ide k meni, pomislih slušajući njene sve bliže korake. Ako ide k meni, onda sam u pravu, znači. I u duši se diže neizreciva mržnja prema njoj. Koraci sve bliže, bliže. Da ne prođe pored u salu. Ne. Vrata škripnuše i u vratima njena visoka, lepa figura i u licu i u očima plašljivost. I ulagivanje. Šta ona hoće da sakrije, ali što ja vidim i znam što znači. Za malo se ne zagovorših, toko sam dugo zadržavao dah. I gledajući dalje u nju, dohvatim kutiju sigareta i zapalim. No! Šta je to? Ja došla kod tebe da posedim, a ti pališ cigaru. I ona sede na divan do mene, naslanjajući se na mene. Ja se malo pomakao da se ne dotičem. Ja da vidim da si nezadovoljan time što hoću da sviram u nedelju, reče ona. Ne, kaže, nisam nezadovoljan. Pa zar ja ne vidim? Pa, čestitam ti što vidiš. Ja ne vidim ništa, sem toga da se ti ponašaš kao koketa. E, ako ćeš da se svađaš kao kočijaš, ja onda idem. Idi samo. Ako tebi nije stalo do porodične časti, onda meni nije stalo do tebe. Đavo nek te nosi. Šta? Odlazi, tako ti Boga, odlazi. Da li se pretvarala da ne razume o čemu govorim ili zbilja mi je razumela? Tek samo nađe se uvređena i naljuti se. Ustade, ali ne izađe, već stade nasred sobe i kaže, ti si postao nemoguć. To je takva narav s kojom se ni anđeo ne može složiti kao uvek, trudići se da me uvredi što bolnije, podsjetim na moj postupak sa sestrom. To je bio slučaj sa sestrom kad sam izašao van sebe i kazao svoje sestri grube reči. Ona je znala da me to muči, pa me tu ubola. Posle toga, mene već više ništa ne može začuditi od tebe, reče ona. Da, uvrediti, uniziti, osramotiti i mene kriviti, rekoh ja u sebi. I odjedno me obuze taka strašna mržnja prema njoj, kako dotle nikad nisam osetio. Mržnja se u prvi mah prohte da fizički izrazim tu mržnju skoči, poleteh prema njoj, ali u istom trenutku kad skoči, sećam se
da posvodoh svestan svoje mržnje i upitah se, ma je li dobro podati se tom osjećaju? I odmah odgovori sebi da je to dobro, da će je to zaplašiti. I odmah umjesto da se usprotivim toj mržnji, ja je stadoh još raspirivati u sebi i radovati se tome što se ona u meni sve više i više razgoreva. Odlazi ili ću te ubiti, viknuh ja, prilazeći i uhvativši za ruku. Ja svesno pojačam naglasak mržnje svog glasa govoreći to. I mora biti da sam bio strašan, jer se ona toliko prepade, da nema da snage da izađe, već samo stave govoriti. Vasija, šta ti je? Odlazi, razjerah se još jače, samo me do besnila možeš dovesti. Ja ne odgovaram za sebe. Davši maha svoje besnoći, ja sam se opijao njome i želeo da uradim još nešto neobično što će pokazati najviši stepen toga mogu besa. Meni dođe strašna želja da bijem, da je ubijem. Ali sam znao da to ne treba i zato bih ipak dao maha zlom besu, dohvatim sa stola pritiskivač pa viknuh još jednom odlazi i tresne ga pored nje o zemlju. Sasvim se dobro gađao pored nje. Tada ona pođe iz sobe, ali zastade na vratima. A i tu, dok je ona još videla. A ja sam to i radio zato da ona vidi. Stadoh uzimati sa stola stvari, svećnjake, mastionicu i bacati ih o zemlju i nastavim da vičem, izlazi i odlazi i ja ne odgovaram za sebe. Ona izađe i ja odmah prestada. Posle jednog sata dođe k meni dadilja i reče mi da mi je žena dobila histerični napad. Odoh njoj, ona je plakala, smijala se, ništa nije mogla da govori, drhtala cijelim telom. Nije se pretvarala. Stvarno je bila besna, bolesna. Pred zoru se umiri i mi se pomirismo pod uticajem onog osjećanja koje zovemo ljubav. Ujutru posle primirenja priznato je da sam bio ljubomoran na nju zbog Trohačevskog i ona se nimalo ne zbuni. I sasvim prirodno se zasmeje, čak i tako čudno učinila kako ona to reče i sama mogućnost naklonost prema takvom čoveku. Zar poštena žena može prema takvom čoveku osjećati šta drugo, sem zadovoljstva koje stvara muzika? Ti, ako hoćeš, spremna sam da ga nikad ne vidim, čak ni u nedelju, mada su svi pozvani. Napiši mu da sam bolesna i svršeno, jedino je nezgodno što može neko pomisliti, a naročito on sam, da je opasan. A ja sam i suviše ponosita da pustim da se to pomisli. Pa dobro, ona zbilja nije lagala. Ona je verovala u to što je govorila. Nadala se da će tim rečima izazvati u sebi preziranje prema njemu i njime zaštititi sebe od njega. Ali nije uspjela u tome. Sve je bilo upereno protiv nje, naročito ta prokleta muzika. Tako se sve izvršilo. I u nedelju se iskupiše gosti. I oni su opet svirali. Izlično je, mislim, govoriti da sam bio vrlo sujetan. Ako nisi sujetan u našem običnom životu, onda ne vredi da živiš. I tako sam se ja u nedelju sa uživanjem zabavljao pripremanjem ručka i večernjeg posela s muzikom. Sam sam pokupavao stvari za ručak i poslao goste. Oko 6 sati skupiše se gosti. Dođe i on u fraku i s neukusnim briljantskim dugmetima na košlji. On se držao slobodno, na sve odgovarao brzo, sa smečićem slaganje, razumevanje, znate, s onim naročitim izrazom da je sve što vi uradite ili kažete upravo ono što je on očekivao. Sve što je na njemu bilo neuredno, sve sam to sad zapažao sa osobitim zadovoljstvom, zato što je sve to trebalo da me umiri i pokaže mi kako on za moju ženu stoji na tako niskoj stepenici na kojoj se ona, kako je govorila, nije mogla spustiti. Ja sad nisam dozvoljavao sebi da budem ljubomoran. Prvo, namučio sam se već tom mukom i potrebno je bilo da odahnem. Drugo, hteo sam da verujem ženinim uveravanjima i verovao sam im. Ali bez obzira na to što nisam bio ljubomoran, ipak sam bio neprirodan s njom i sa njim za vreme ručka i prve polovine večere, dok nije počela muzika. Još sam jednako pratio pokrete i poglede oboje njih. O ručku je bilo kao ručku dosadno izveštačeno. Dosta rano poče muzika.
Kako se sećam svih pojedinosti toga večera. Sećam se kako on donesi violinu, otvori kutiju, skide navlaku u kojemu je Saša neka gospođa izvadi i poču dešavati. Sećam kako moja žena sede sa pritvorno ravnodušnim izgledom pod kojim ja videh kako ona skriva veliki strah. Strah prvenstveno od svog znanja. Pritvorna izgleda sede za rojal i poče obično obično la na klaviru, pizzicato na violini, nameštanje nota. Sećam se zatim kako pogledaš jedno u drugo. Pogledaš one što sede, rekoše zatim nešto jedno drugom i počeše. Ona uze prvi akord. Njegovo lice postade ozbiljno strogo, simpatično. I osluškujući svoje zvuke, on opreznim prstima dirnu u žice i odgovori rojalu i počeše. On sastade nekoliko puta, jedno za drugim proizvode one svoje sluge. Tede početi da govori, ali hrknu na nos i opet zastade. Svirali su u Beethovenovu Kreutzerovu sonatu. Znate li vi prvi presto? Znate? Uzviknja. Strašna je stvar ta sonata i baš taj deo. I uopšte muzika je strašna stvar. Šta je to? Ja ne razumem šta je muzika, šta ona čini. I zašto ona čini to što čini? Kažu muzika uzdiže dušu, ma gluposti. Neistina. Ona deluje strašno, deluje, govori o sebi, ali nikako da ne uzdiže dušu. Ona ne uzdiže i ne ponižava dušu, već razdražuje dušu. Kako da vam kažem, muzika me tera da zaboravim sebe, svoje pravo stanje. Meni se pod uticajem muzike čini da osjećam to što u stvari ne osjećam, da razumem to što ne razumem, da mogu to da ne, što ne mogu. Ja to objašnjam time što muzika deluje kao zevanje, kao smeh. Meni se ne spava, ja zevam, gledajući kako drugi zevaju. Nemam čemu da se smejem, ali se smejem slušajući drugoga što se smeje. Ona muzika. Odjedno me neposredno prenosi u ono duševno stanje u kom je bio onaj što je napisao tu muziku. Moja duša se stapa s njim i ja se zajedno s njim prenosim iz jednog stanja u drugo. Ali zašto to činim? Ja ne znam. Evo taj što je pisao, na primjer, Kreutzerovu sonatu, taj Beethoven. On je znao zašto se nalazi u takvom stanju. To ga je stanje dovelo do izvesnih postupaka. I da za njega je zato to stanje imalo smisla. A za mene nema nikakvog. I zato muzika samo razdražuje. Ne dovršava. Sviraju recimo vojnički marš, vojnici marširaju, muzika je postigla cilj. Svirali su igru, ja sam igrao i muzika je postigla cilj. Pevali su recimo liturgiju i ja sam se pričestio. I tu je muzika postigla cilj, a ovdje samo razdražuje. A toga što treba uraditi u tom razdraženju, nema. I otuda muzika tako strašno, tako užasno ponekad deluje. U Kini je muzika državna stvar, a tako i treba da bude. Zar je moguće dopustiti da svako ko hoće hipnotiše drugog ili mnoge druge, a zatim da radi s njima što hoće? I što je glavno? Da taj hipnotičar bude prvi nemoralni čovjek koji ne iđe. A u čije je ruke dospelo to strašno sredstvo? Naprimjer, uzmimo tu Kreutzerovu sonatu, prvi presto. Zar nije taj prvi presto moguće svirati u gostinskoj sobi sred dekoltiranih gospođa? Svirati i zatim pljeskati, a zatim jesti sladoled i govoriti o posljednjoj spletki. Te stvari se mogu svirati samo u izvesnim, važnim, značajnim prilikama i tada kad je potrebno svršiti izvesne poslove što odgovaraju te muzici. Svirati pa učiniti ono zašto je raspoložila ta muzika, a ovo izazivanje energije, osjećanja koje se ničim ispoljavaju, što ne odgovara ni mestu, ni vremenu. Ne može da ne deluje ubistveno. Na mene, bar ta stvar je delovala strašno. Meni kao da se otkriše, činilo mi se sasvim nova osjećanja, nove mogućnosti o kojima do tad nisam ni znao. Pa evo kako, ni malo ne onako kako sam prije mislio i živeć ovako. Kao da je nešto govorilo u moje duši. Šta je bilo to novo što sam poznao, ne mogu sebi da objasnim, ali saznanje tog novog stanja bilo veoma prijatno. Moment.
Sva ta lica, a u tome broju moja žena i on, pojaviše se u sasvim drugoj svetlosti. Posle tog presta, oni otviraše divni, ali obični stari andante sa otrcanim variacijama i sasvim slabi finale. Zatim je još otviraše na molbu gostiju Ernestovu elegiju i još razne stvarčice. Sve to bilo lepo, ali sve to nije proizvelo na mene ni stoti deo utiska koji je proizvelo ono prvo. Sve to isticalo iz onog utiska koji je proizvelo ono prvo. Bilo mi je lako i veselo cele večeri. Svoju ženu nikad nisam vidio takvu kakva je bila te večeri. One blistave oči, ona strogost, ona značajnost izraza dok je svirala, pa ono neko savršeno rastapanje, tih setan i blažen osmejak na završetku. Sve to videh. Ali tome nisam pripisivao nikakvo drugo značenje do to da je ona osjećala isto što i ja. I da su se i njoj kao i meni otkrila kao došla u sećanje nova i neznana osjećanja. Večer se završi srećno i svi se raziđoše. Znajući da kroz dva dana moram ići na skupštinu, Ruhačevski, pozdravljujući se, reče kako se nada da će kad drugi put dođe opet ponoviti zadovoljstvo današnjeg večera. Iz toga sam mogu zaključiti da on ne smatra mogućnim da se bavi u moje kući u mome odsustvu i to mi bi prijatno. Izgledalo je, pošto se ja neću vratiti do njegovog odlaska, da se nas dvojica više nećemo vidjeti. Ja sam se prvi put sa istinskim zadovoljstvom rukovao s njim i zahvalio mu na uživanju. On je se isto tako sasvim oprosti s mojom ženom i njihovo praštanje činilo se najprirodnijim i najurodnijim. Sve je bilo divno. Ja i žena bili smo veoma zadovoljni te večeri. Posle dva dana otputovah u Srezu u najljepšem, najmirnijem raspoloženju, oprostivši se ženom. U Srezu je uvek bilo, nisu više posla i sasvim drugi život, naročit mali cvet. Dva dana sam po 10 sati provodio u sali za sednice, drugog dana su mi doneli u salu pisala. Ja ga tu odmah pročitam. Pisala mi o deci, o ujaku, o dadilji, o kupovinama, između stalog, kao najobičnije stvari, o tome kako je Truhačevski dolazio da ona obećane note i obećao još da svira, ali ona odbila. Ja se nešto nisam sećao da je ona obećao da će doneti note. Meni je izgledalo da se on onda sasvim oprostio i zato me je neprijatno iznenadilo. Ali posle je bilo toliko da se nije imalo kada razmišljati. I ja tek uveče, vrativši se u stan, ponovo pročitam pismo. Izuzet toga što je Truhačevski dolazio još jednom u malom odsustvu, ceo tom pisma učini mi se nategnutim. Besna zver ljubomre stade rikati u svojoj jaspini ih tede iskočiti, ali ja sam se bojio te zveri i brzo je zatvorio. Kako je gadno osjećanje ta ljubomora, rekao k sebi. Šta može biti prirodnije od ovoga što mi ona piše? Ja legoh u postelju i stadoh misliti o poslovima koji predstoje sutra. Meni se uvek dugo nije spavalo u vreme tih skupština na novom mestu, ali Boga mi tad zaspih vrlo brzo. I kao što to znate, biva odjednom električni udar i probudiš se. Tako se ja probudih i probudih se sa mišlju o njoj, o moje telesnoj ljubavi prema njoj, i o Truhačevskom, i o tome kako između nje i njega sve već sasvim rešeno, užas i srdžba stegošeni srce. Ali ja počeh urazumljivati se, ma kakva glupost, govorio sam, nema nikakvih osnova, ničega nema, niti je bilo. I kako mogu tako da ponižavam i nju i sebe, pretpostavljajući takve strahote? Nešto kao najamni svirač, poznat kao ništavan čovjek i odjednom poštena žena, uvažena mati porodice, moja žena. Kakva gadost. Dolazilo mi u pamet s jedne strane. A što pa da ne bude s druge? A što da nije moglo biti da najprostije ne razumije zbog čega sam se ženio njom upravo to, zbog čega sam i živeo s njom, ono jedino u njoj što je meni bilo potrebno, što je prema tome bilo potrebno drugima. Pa nje i tom muzičaru. On je čovjek neoženjen,
Zdrav, seća se kako je krckao kotlet, da je sve škripalo ko šljunak i kako je žudno prihvatao čašu s vinom svojim crvenim usnom, sit, gladak. I ne samo bez načela, već očevidno s načelom da se treba koristiti svim zadovoljstvima koje se jave. A među njime je i veza, muzika, najtananija sladostrastnost osjećanja. Šta ga može zadržati? Ništa. Sve ga naprotiv privlači. Ona, ko je ona? Ona je tajna. Kako je bila, takva i ostaje. Ja je ne poznajem. Poznajem je samo kao životinju. A životinju ništa ne može i ne treba da zadrži. Tek tad se setih njihovih lica one večeri kad su posle Kreutzerove sonate svirali neku strasnu stvarčicu. Ne seća se čiju neki doskaradnosti čulni komad, kako sam mnogo odputovati, govorio sam sebi. Seća se njihovih lica. Zar nije bilo jasno da je među njima sve rešeno te večeri? I zar se nije videlo da još te večeri među njima ne samo da nije bilo nikakve pregrade, već da su oboje, što je glavno ona, osjećali izvjesan stid posle onoga što se desilo s njima. Sećam se kako se ona tiho, setno i blaženo smešila, brišući zno iz potrvenelog lica, kad sam ja prišao klaviru. A oni su tad već izbjegavali da gledaju jedno drugo. I tek za večerom, kad je on sipao vode, oni su se pogledali i jedva primetno se nasmešili. Ja se sad sa užasom setim tog njihovog pogleda, koji sam ja uhvatio pogleda, sa jedva primetnim osmijehom. Da, sve je svršeno, govorio mi jedan glas, a odmah zatim drugi govori zatim drugo, to je nešto, naišlo na tebe, toga ne može biti. Taj drugi glas je govorio. Meni bi mučno ležati u mraku, pali ščipicu i da bi mi nekako strašno u toj maloj sobici sa žutim tapetima zapali cikaru. I kao što uvijek biva, kad se vrtiš u jednom istom krugu nerazrešivih protivrečnosti, pušiš. I ja sam pušio cigaretu sa cigaretom da bi se zamislio da ne vidim tu protivrečnost. Nisam zaspao cijele noći. I u 5 sati rešiši da više ne mogu ostati u toj nepregnutosti i da odmah odem u sada. Probudih momka koji mi je posluživao i posla ga po konje. U kancelariju pošaljem celju da sam zbog jednog izvanrednog posla poslat u Moskvu, zato molim da ne zameni član. A u 8 časova seo sam na Tarantas i otputovao. Tarantas to je su dugačka pokrivena putnička kola. Tu stojamo sa Tolstojem. Sad ćemo čitati malo i Čehova. Malo i Čehova. Pošto smo to sve propustili. Zbog srede. Gdje smo stali sa Čehova? Imam kratku priču. Debeli i mršavi. Na stanici Nikolajevske železnice srela su se 2 prijatelja. Jedan debeo, drugi mršav. Debeli tek što beše ručao u staničnom restoranu i njegove masne usne rumenele su se kao zrele višnje. Mirisao je na Jerez i Fleur d'Orange, a mršavi tek što beše izdržan iz vagona sav pretrpan koferima, zavežljajima i kartonskim kutijama. Mirisao je na šunku i crnu kafu. Iza leđa mu je virila mršava žena dugačke brade, njegova supruga, i visoki gimnazist žmirkavog oka, njegov sin. Porfirije, viknu debeli kad ga ugleda mršavo. A me jesi to ti, dragi moj? Otkad se čoveče videli nismo? Gospode, zašto ti se mršavi? Miša, druže moj, otkud ti? Prijatelji se 3 puta poljubiše i pogledaš jedan drugog očima punim suz. Obojica su bili prijatno iznenađeni. Dragi moj, poče mršavi, posle poljubaca. Ko bi se tome nadao? E, baš si me iznenadio. Daj da te pogledam lepo. Lep si ko što si i prebio. Isti onaj kico šivišljao. Ka bože moj. Pa kako si? Si li bogat? Jesi se oženio? Ja sam već oženen, kao što vidiš. Ovo je moja žena, Luisa, rođena Vanenci Bach, Luterank. A ovo mi je sin, Nathaniel, đak 3. razreda. Ovo je Natanja, moj drug iz detinjstva, zajedno smo učili gimnaziju.
Natanailo malo promisli pa skide kapu. Gimnaziju smo zajedno učili nastavi mrševi. Sećaš se kako su se dirkivali, zvali te Herostrat, zato što si đašku knjižicu progorao cigaretom, a mene Efijal, što sam volao da spletkarim. Šta ćeš, deca? Ne boj se, Natanja, priđimo bliže, ova je moja ženja, žena, rođena u Vacenbah, luteranka. Natanja malo promisli, pa se sakrije iza očevih leđa. Kako mi živiš, prijatelju, zapita debeli, ushićeno gledajući druga. Gde služiš, dok si dogurao? Služim, dragi moj, već 2 godine sam u 8. grupi, imam orden Stanislava. Slaba plata, a šta se može? Žena daje časove muzike, a ja u slobodno vreme pravim tabakere od drveta. Odlične. Po rublju kom od prodajem? A ako neko uzme 10 i više, njemu naravno jeftinije. Živi se nekako. Služio sam s našom ministarstvu, a sad sam ovako premešten za šefa odseka u istom udeljenju. Ovde ću služiti. Kako ti? Možda si već i državni savjetnik, a? Ne, dragi moj, teraj još više, reče debeli. Ja sam dogurao već do tajnog 2 zvezde imam. Mršavi na jednom preblede, skameni se, ali mu se lice brzo iskrije u širok osmeh. Izgledalo je da mu iz lica i oči ovaca vrcaju iskre. On se zgrči i poguri i smanji se. Njegovi koferi, zavežlje i kutije se takođe zgrčiše. Dugačka ženina brada još više se izduži. Natanailo stade mirno i zahopče dugmat svog šinjela. Jo, vaše prevashodstvo, vrlo mi je drago. Drug, može se reći iz detinjstva, a na jednom postali takva veličina. Tokanice, namršti se debili, čemu taj ton? Nas dvojica smo drugovi iz detinjstva, čemu ti tulicanje? Ali za Boga, a šta vi to? Poče se kikotati mršavi, još se više zgrči. Milostiva pažnja vašeg prevashodstva kao neka životvorna voda. Evo, ovo je vaše prevashodstvo, moj sin Natanailo, žena Luisa Luteranka, do nekle. Debeli htio da nešto to odgovori, da oponira, ali na licu mršavog bilo je toliko strahu poštovanja, sladunjavosti i poniznosti, da se tajnom savjetniku smoči. On okrenu glavu od mršavog i pruži mu ruku. Mršavi steže 3 prsta, pokloni se do pojasa i zakikuta se ko kinez. Žena se nasmeši. Natanailo izvede reverans i ispusti kap. Sve troje su bili prijatno zaprepašćeni. Eto, pročitali smo i Čehova malo da ne plače. Evo je, ova Španovićka prima medalju. Zlatnu. Ali iskočila je ispod 7. To meni nije prijatno. Ajde sad pričajte baš da vidim šta toliko nije moglo da čeka, brate mi. Uzela zlato. Dobro veče. Ajde sad. Pričajte sad. Mitre, dobro, aha. Dok čitam, niko ništa ne priča, to ti je valjda jasno. Ili te bole uvo. Jebi ga, neću da razgovaram dok čitam. Piše gore. Ne vredi, to je za pismene. Zdravo Branka, zdravo Jano, zdravo Boris i svima zdravo. Jeste zlato za. Evo je smeška se slatka. E dobro. Pa, da ti kažem, to me ne interesuje, Mitre, uopšte ko je umro. Odmah da ti kažem. Ne znam zašto, ali tako je.
To mene ne zanima, baš uopšte. Ne znam kako ćeš tim da se izboriš, ali to me ne interesa. Ne poznajem tu ženu. Tako da, isto mi. Jeste, da, čitala sam juče, a? Jutro sam. Pa šta me briga za te vesti, nemoj to da nam prenosiš uopšte. Jel poznajem ja nju? Ne. Pa šta me onda to briga? Jel treba da idem na sahranu? Ne. Pa šta je sad onda tu zapela? Dobro večer, zar kasniš? Zar ti nisi čuo da slušao čitanje, Bane? Jebem ti. Ti misliš ako si završio akademiju, možeš da ne slušaš čitanje? Ne može. Zdravo, Rodenko. Da, bravo za Ivanu, da. Ali skočila ispod 7, Libor, pa ja sam čekala da će pretera. Ne znam, je li to on, da ga blokiram? Da bar jesam znojeva, nego nisam. Je li to on? Kako znaš? Nije, kaže nije. Nije, kaže, to nije on. Nije on, kaže, dobro. Nisi, dakle si ti Radenko? Odakle ti Radenko? Druže, ovo je Mitar, znamo dakle. Ne znam, ko je zvao, taj je prijavljen prema tome. A i ti si iz Kruševca, svi ste iz Kruševca. U 21.15 Amela Terzić trči finale. Pa zapravo će gledamo. Da. Ja volim kokić jako. Da. To nisam mogla da imam dok sam imala moje, nisam mogla da imam dok sam imala moje zube. Sve mi se zavlačilo, sad imam ove kupovne pa mogu. Ne, ne gojebane, ne. To možda ješ ko hoćeš. Ako ne preliješ puterom i ono sve. Verovatno, Borko. Ne, koliko će ne goje? Nula. Ko sunđer je, biga. Koji mast? Ma ove su na ulju. Ove su na ulju, Mitre. Ovo ja kupim tu od jedne žene što ima ovu mašinu. Kupi mi brana veliku kesu, pa mi traje 2-3 dana. Ulje, da. Pa to je moda američka sa puterom prilivaja. Za site, a ne goje, da. I pročiste creva. Miro. Ja volim. Ali jako mi se lepo slažu sa jogurtom. Bolje da si jeo kokice. Jabuke, to će samo da ti prostruže creva i me da gladniš. Koje dve jabuke? Two apples a day keeps the doctor away. To. E pa, super Mitre. Super Mitre. Ne bi ova ona mašina na ulici što prodaju deci. Pa ti onda idi, Borice, ja ću da mljackam sve vreme, odmah da znaš. Vladimir je učesnik ovog streama mnogo pre tebe, Mitre. Red je da on tebe pita, jer si ti nov. To je dobar sok, Darija. Jeste. To je ekstra sok. Jeste, jeste. Cvekla je zakon. Cvekla je zakon. Da. Pa ili ti držiš neku dijetu, Darija? Pa ne stavno na dijeti. Pa interesuje ga ko si ti, pošto si nov, brate. Ako znaš da mu sažmeš, ti mu kaži, ako ne znaš, kaži u nekoj zagonetki i tako.
Vladimir je učesnik ovog streama od početka, meni se čini. Tako da, on ti je postavio suvislo pitanje. A što ne valja Nutribullet? Dobro. Eto, čuo si, Vladimire. Mitar je iz Kruševca i ja dodajem da studira istoriju i evo jede i on kokice i to je to. Kome se gadi što ja jedem, nek ide odmah. A što ne valja? A to čisti organizam, ta jabuka, cvekla i ovaj, kako zove vaš grep. A ko je Boris? Rekao je, poznam da ne valja. Rekao je sranje neviđeno. Ja nemam Nutribullet. Nema, majke mi. Boris Jevremović. Na, iznervirao me nešto, valjda. Javio se s početka. Ali to je tvoj drugar. Pa rekao je dobroveče, ali ja sam ga ignorisao. Rekao dobroveče, ja sam ga ignorisao. A ne znaš ga. Pa se vi ne poznajete, mi smo se u Kruševcu svi poznavali. Međusobno. Kaki ste to postavi ljudi? Ma nije to on rekao. Nije to on rekao, to je... A jeste, on je rekao. Gadi mu se. To me gadi, Boris Jevremović. Pa šta mi briga? Ne, ali vidi to, ta cvekla jabuka, kombinacija cvekla jabuka i šargarepa čisti organizam. Pa dobro, poznane okusi su različiti, jebi ga. Šta ti treba, Nutribullet? Darija. Čisti mozak. Sve. Cvekla je zakon. Pa ja. Pa gnušaj se. Gnušaj se. Ja se ti treba baš da čistiš te jetru. Da ti kažem, jetru samo surutko možeš da očistiš i da regenerišiš. Ona se regeneriši. Kod žena lakše nego kod muškaraca. Prema tome nisi izgubljen slučaj, odmah ti kažem. Na, surutka, sestra. Ekstra. Sporoni, šta je sad ovo? Ko je to sporoni? Jel ćeš da budeš blokiran, jel ćeš da pričaš normalno? Ljubavi moja. Gde će te ljubavi? Idem šta vam sam morao. Dobro. Zaključeno. A ti baš si uredna čoveče u tome. Ja to uzem samo kad se setim. Ne uzimam svaki dan. Evo kad se setim, ko ja ajde uzem vam. Pa ta. Pa dobro, vidim ti si sistematična. Ja to uzim, kako mi kad dođe.
Ja se izvinjam Mitru Vukosavljeviću, ja ću sada da zapalim cigaru. Moj stream, ja plaćam moj internet i koga jebe. Sisam li muškarce na dnevnoj osnovi? Ne znam, treba da mi preformuliše što pitanje. Imaš još jednu priliku. Za ispravak. Nisu novi, stare su, a? Sve su mi naočari cool, jesu. Volim naočare. Evo trče žene na 1000 metara sada. Delfini su toliko pametni, brate mi. Mislim li da gej muškarci trebaju umreti? Ne. Ne mislim. Zdravo, Tamara. Darija, pitajte Mitra Vukosavljevića odakle si. Je, stvarno su muškarci. Jesi plivala? Jeste muškarci, a od uzgore su mi izgledale kao žene. Delfini su divna bića. Divna bića. Fantastična. Borice, na to pitanje sam odgovarala juče i neću ponovo. Deni, pa jao, brate, mili. Vidim. Jer to ti, Mitre, iz nekog ličnog iskustva govoriš ili opet govoriš uopšteno? Jesi pročitao Drezdenski kongres? Da, Darija s Jupitera. Stvarno, Tamara, e se maze, oni se maze s ljudima. Jo, nisam imala priliku, grabit ću prvo. Divna energija, pa jeste sigurno. Jeste sigurno, sad kaže negde u Americi, tamo se porađaju žene u moru, a utrenirani delfini plivaju oko nje i ispuštaju te neke zvuke koje opuštaju. Dobro, sad zadrži se na Drezdenskom kongresu, ta tema mene interesuje. A što si se uplašio? Što si se bane uplašio delfina? Kako to tako možeš da mi kažeš? Kako smeješ da mi kažeš? Što si se uplašio? Pa debil, pa jesi debil. Eto, kad mora ti kažem. Kosta, ti to pričaš na pamet ili znaš nešto o Banetu? Pa vređaš zato što voliš ili što čekaš jedva da budeš blokiran? Pa baš si se dobro zbunio. Čekaš da budeš blokiran, Kosta? Zato što želiš da vređaš ljude ovdje, tako? Reci mi odmah da znam. Kaže da zna Baneta. Otkud ga zna? Bane, jel ti znaš ovo Kostu Branković? Ne znam, kaže. Darija, nemoj da mi zbunješ. A tebe nije uvredio. Ja ga ne znam i nije mi bitan. Dobro, onda idemo dalje. Čuo si, Kosta, kako je on odgovorio elegantno na tvoju uvredu. Nije je primio, znači ta uvreda ostaje kod tebe, što bi rekao Konfučije. Da, da.
A možda odgovorio na pitanje da li jedva čeka da ga blokira. Možda i to bio. Ja postavljam nekoliko pitanja. Da, pa moguće. Ne, tko to zna na šta je on odgovorio? Bane tu ne smeta, tako da ništa ostaje on tu. Da, Bane te zabole ćoša. Ma ne zna ni onda. Odakle je Kosta? Jeli Brankoviću, odakle si ti? Bane je ovde zbog Jasmine. Ende. Over. Zdravo, Saša. Doturajte mi stare srpske reči da objašnjavam šta koja znači. Reči sa sela. Da objašnjavam šta znače. Joj, vidi kako slat. Da vidiš, Bane. End of story. Da vidiš, Bane, kako Silvestre pliva sa delfinom. Jo, pa je ljubi. Jo, srce moje. Da postavim. Ali da postavim ovu jednu sliku. Jeli. Pa dobro, Mitre. Ugursus, to je Turska. Još što je slatko. Joj, kakve si, kakve ste. Čekaj, ću napravim screenshot, pa ću postavim celo da se vidite. I ko si i šta si, da ne moram da pišem. Joj, što je slatko. Nisam. Ali ti znaš šta znači, Borko? U DM mi napiši i objašnjenje šta znači, da bi mogla da objasnim. Evo i Darija, i tebe ću da stavim. Jo, sad će da vidiš, Bane. Ili imaš neko? Neće ako njih dve postavljam, one neće da se ovaj... One neće da mi zamere. Šta ti sad brineš tu za mene, čoveče? O, ljudi moji. Čekaj ovo da sredim. Da usredim sliku. Jao, srce moje, što ste slatki. Jao. Pa lutke. Sad ću da postavim. Hoću, ja to volim, ima da postavim. Kosta Branković, izbrisao si, nešto ti je napisao pa si izbrisao, bolje ti je. Majke mi ti kažem, to ti je bolje. Ne, nećemo u story, idemo na feed. A šta je sad? Ju. A šta je uradio Kosta? Otkud znaš? Rekao. Čekaj, bre, da gledam ove ovde.
Kosta, jesi ti znojeva baba? Oni kažu da te brišem. Ja ću da ih slušam. Kosta. Pa kako ja to ne vidim da je on to rekao? A zato što je obrisao? Pa da ga blokiram, znači. Ajde, ako vi kažete da ga blokiram, će ga blokirat. E. Da, pa evo blokiranje. Pa oni su vidjeli. A Bane kaže, što kada ga brišemo, bolje da ga bijemo. Liborka je vidjela i na njoj veruje. E. Možda se zajebavao, ali s takvim stvarima se ne zajebava. E. Nema tu. Već 3. mart je Benti. Pa, palit ću ove kokice. Ovdje se ni ne vidi ko je na slici. E, jebika. Bez prava, da. Čekaj, mora da tagujem. Mora da tagujem, ne vredi. Evo, a ovo drugo mi je Silvestre, ne vidi se. Desi sad, evo je. E, tako. E, sad je to završeno. Dobro, ko piše poruku? Ne znam gdje je Duška, stvarno. Ajde, ajde, normalan je on, blago meni. Poznane, ovo me baš i ne zanima. Nije mi interesantno da ismijem ljude po njihovom izgledu. To mi nije... Pa gdje je sad? U koliko sati je? Šifra despot. U 21.15 počinje. Evo, kad se pojavi će da vikne. Pa dobro, nema veze, u 9.15. Da, da, da. Pusti nas, bre. Mhm.
Ili su se naljutila? Naljutila se na mene. Rekla da neće više ništa da me pita u životu. Ali neću da pričam o njoj jer nije tu. Kad je tu pričam i kad me pričam, a ovdje ogovaram neću. Ali to je istina, naljutila se na mene. Njoj nije teško da se naljuti na bilo koga, tako da to je uradila. Ja neću da ispričavam. Ako će se ljuti, nek se ljuti. Pa rekla sam je privatno nešto, Borko. Privatno nešto sam je rekla, nešto sam je gradila. Ne mogu da pričam to sada. Nije bilo na streamu, nego u DM-u. Eto. Nije ništa sa streama. Neću da komentarišem uopšte kako je pitanje i da li je glup ili nije. Pa to je bilo posle toga, Mira. Posle toga se naljutila. Kako ne umeš da odblokiraš? Gde da ih odblokiraš? Na YouTube-u? Na YouTube-u? Ja... Pa kako? Pa što si blokirao Baksuzu jedan? Pa to su dva naša gospočeta. Pa kako ne umeš? Kako se to radi? Ajde, kažite mu. Pa kako te ne vole? Ne znaju te, oni te ne poznaju, Bane. Ne mogu oni da vole nekoga koga ne poznaju. Tebe ne poznaju. Kad te budu upoznali sa 23. onda će te voleti. Uslovno. Pa ne, takvi su ljudi, uzdržani su. O tranđama ne mislim ništa. Mislim da su ljudi sa problemom i u kom rešavanju problema ja ne mogu da učestvujem. Pa takav je, Bane, nam je nežna duša. O kom kompleksu niže vrednosti pričaš sada ti, Mitre? Ko ima kompleks niže vrednosti? Narcis mali, da. Uvenuć je narcis beli. Tranđe? Pa ne bi rekla. Ne bi rekla. Ja mislim da je kod njih čista fiziologija u pitanju. Brate, Mitre, pričaš proizvoljno je na pameti juče i danas. Bez razmišljenja. To me nervira jako. Bori se, oni su luzeri. Čak neću. Ovo... Su, YouTube je cenzurisao, pa ću ja da ostavim cenzurisan. Tako da niko nije video što si napisao. Mislim, takve isključive ljude teško podnosim. Jer ako neko isključivo nastupa, to me momentalno povuče da budem i ja isključiva. To onda odmah dolazi do toga da teram u pizdu materinu. I u kurac. Eto. A ti ako si isključiv, onda bi to znao da podneseš. Ali očigledno nisi. Pa jeste, fini ste, brate. Jeste, jeste. Dobro, Jevremoviću, nisi ni ti daleko sad, dalje od njega mnogo da odbacio, pravo ti kažem, tu si i ti negdje. Je li ovaj, da. Kako da on odblokira ovdje na YouTube-u Borka i Palića, kako to se radi uopšte?
Idi tamo u podešavanja. Negde. Otkud znam, čoveče? Ja ove što ih blokiram. Ja ove što ih blokiram, ja ne želim da ih odblokiram, tako da. Jednom kad te blokiram, to je to. Turska serija nova na Pinku. Nema pomilovanja kod mene, ne. Nema preispitivanja, ne preispitivanja. Odluki, šta sam rekla, rekla sam. A Mitre, gde ti živiš? U Beogradu ili u Kruševcu? I gde stanuješ u Kruševcu? Gde ti roditelji žive? Dva pitanja. Jose Belan, ko si ti? I šta to znači jet? Dobro, se vratila, dobro? Pa Borko, jebi ga. Boris Jevremović, jet. Pa zar tebe ja nisam, ti Boris je ove blokirala malo, pre sam njega blokirala? Nisam. Koga sam blokirala? Koga sam blokirala malo pre? Kosta Branković. Dobro, dobro, dobro. Dobro, otkud znam. Evo ga Radenko. A sam Radenka blokirala? Sve ste me sludeli, majke me. Radenko je Jose Belen. Pa kako imate profila? Bože, bože, ljudi moji, sa šest. Pa svaka mi čas, on se javlja sa šest aparata. Ubi bože, stvarno ubi bože. Brate, šta je sad? Lazar Andrić, zdravo Lazare. Poslao mi je poruku Kosta. Muče me, hejteri Mitre. Poruku koju sam izbrisala. Dobro, neću da te blokiram. Thank you.
Pa, taj neko što je blokiran. A, tako ti je to. Stalno dislajkovi. Jepika. Zabavljaju se, deca, igraju se. A, jest. Jest, jest. Jest. Pa to im je i cilj. To im je i cilj, Mitre. Da ubiju nekom nešto lepo. Izbrisala sam. Ne znam koja je Kosta. Ne znam. Izbrisala sam poruku. Pojela sam govno. Zašto, Duška, te nerviram? Oni bi vjerojatno volili da ja zatvorim Instagram i YouTube i da se ne pojavljujem više. Možda treba da idu da zabavim nekog drugog. Dobro, Duška. Pa evo i Liber. Evo. Ne, idem sutra, idem sutra u miliciju. Tako me savjetovala drugarica jedna koju sam s kojom se razgovarala. Pa jesam, jesam. Pa i juče je bio tu, i na lajvu je bio. Možda baš ti, Lazare. Jesam, prijavila sam privatno drugarici, a sad ću da idem službeno za visokotehnološki kapital, kriminal, da. Samo ih ti, Duška, samo ih ti izazivaj. Jesam, blokirala sam. Sad će ovaj šifra despot, Bane će da se pojavi u šifri despot. Ali hoću da screenshotujem svaki poziv. Screenshot, ali onda ne čujem. Hoću da screenshotujem svaki poziv da sutra otišu da podnesem prijavu. Zvanično. Bane, kaže, nisi mi poslao filmiće pizdati ćorava tim rečima. Pa kako da ga voliš? Kako da ga voliš kada je takav baksuz? Nikako. Pa hoćemo da te vidimo, Bane. Šta hoćeš?
pošalju joj i password. Prijavu, zvanično. Pa ne znam za majke, stvarno. Kaži, Borko, šta je uradila Amela? To je 1500, tako tek će da trči. To će da traje. Ja vam čekam Baneta. Treće, četiri, brate. Dobro, ti ćeš da gledaš. Moguće, Duška, moguće. Screenshotova. O, će to da bude prijava lepa. Jeste. Crkveno zvono. Pa evo počeo je, ali ne znam u kojoj sceni se Bane pojavljuje, samo će da prođe, kaže kadar. Pa, Pink, brate. U jednoj sceni kad se jedna porađa. Dobro, sad su sekvence iz prošle epizode. Treća. Još 500 metara, koja je po redu? Pa treća, pa zar je treba da bude prva?
Da, slatki su. Boris je debeljuc. Da. Pa ja. E pa jebi ga, Borko. Ranislav. Šef ginekologije, pa brate. Pa to na početku epizode ili na kraju, šta? Samo ću to gledam ovdje pa ću da izgubim. Pa Bane. Ako tako i treba, Duška. Da. A gdje nam je Mara? Nema nam Mara. Bane ne gleda, ne može vršiti prenos. Duška i ja gledamo. Bane ne gleda. Ja sam uključila televizor. Na Pinku, brate. A zato ćemo mi da vidimo. Mi smo tvoje ogledalo, druže moj. A što nemaš televiziju? Na što to liči, jebote? Ko pustinjak neki. Umro Uroš Tošković. To je bio faca. Došao Picasso od njega da kupi neku sliku, on je rekao, skup sam ja za tebe. Da, skup sam ja. Skup sam ja, kaže bato, za tebe. A što izbjegavaš? Možda ima dobre serije, Borko. Ja ne gledam, ne postižem. Ne postižam. A pa da. A što šta fali? Zbog reality programa. Pa imaju često filmove neke serije, što šta? Pa da. Evo Vera gleda. Pa zbog čega? Pa zbog politike? To mi nije uopšte odrednica. To mi nije odrednica uopšte politike. Političko, ma uopšte me to ne zanima. Ko je gazda i šta kako, uopšte. A otkud znaš ti, Borko, šta prikazuje ako ne gledaš? To su predrasude neke, moraš da razmisliš malo o tome što pričaš. Otkud znaš šta prikazuje ako ne gledaš? Jebi ga. Gledao si pre. A otkud znaš kako je sad? Evo, ova serija baš fino izgleda. Šta fali? Mitar smatra da je Pink bio i ostao smeće. Na osnovu kog kritičkog osvrta to tako daješ taj vrednostni sud? Ajde, čujemo. Na osnovu čega daješ taj vrednostni sud, Mitre? Koji je tvoj lični sud? Na osnovu čega?
jako teško podnosim ostrašćene ljude. A znači gledaš. Nisam subscribe-ovana, Lazare, na to što si napisao. Ne znam li da pročitam. Dobro. Ljudi, pa znam kako se čita, neću da čitam. Ne, nisam subscribe-ovana ni na jedan kanal. Ti mi, Mitra, nisi odgovorio da živiš. Pa naravno, Nataša. Kod mene se još nije pojavio. A rekao si Beograd. A gde u Beogradu živiš? Znam da si poreklom iz Kruševca. A gde u Beogradu živiš? Ček da imamo Baneta. Evo ga. Ne, nemojte se dizati. Skupajte snagu, sada vam treba. Vi ste sad već, da tako kažem, lepi u godinama i možda je malo kasno za prvu trudnoću, ali dobro, bit će sve u redu. Znam, ne brinem se. Što je ljubav, za? Mladi kolega Jasnić, naš najbolji, najperspektivniji ginekolog akušer, on će voditi vaš porođaj i ako porođaj krene pre vremena, on živi blizu, tako da će doleteti, nije nikakav problem. Hvala vam puno. A u ekipi je i gospođa Žikić, naša najiskusnija babica. Srce, ništa ne vredi, sve će ići kopalo i sam ti odmori. Ne, ja sam rekao šefu da ako trudovi ne krenu u sledećih 24 časa, da ćemo malo da ih iniciramo. Kako da ih inicirate? Da ih izazovemo, znate, da malo brzamo stvar. Završimo što ranije. Dobro, jel vam treba nešto? Pa ne, imam sve, hvala. Čuću se ja onda se javom. Pa da, i ja ću je zvati sad. Znam da je gradska devojka. Tu živiš, znači. Pa super. Pa daleko ti fakultete. Pa sladak si bio, šta ćeš? Plavuša sestra je niška pozorišna glumica. Aha. A koliko plaćaš tamo ti, Mitre, koliko plaćaš u Grodskoj? Koliko plaćaš tam? S nekim drugarom ili sam? A šta ti rade matorci, Mitre? U Kruševcu. Da. Mršav je, pa jeste mršav. Ko pritka. Ne znam, Lazare, ko je on? Treba da ga znam. Kaži mi ko je on. Znači on, to je muško. Ko je to? Ko je taj muškarac? Visoki mršav, na 2 metra. On mršav. Ćao, Snežo. Je li ti, Lazo, kaži mi, ko je on? I da li treba da se subscribe? Zdravo, Lugi. Ko je Sneža? Ne znam ko je Sneža, ali dobro. Ma, mršav si, bre, Bane, jebote, stomak, što si dosta s tim stomakom, jebote.
nemaš stomak uopšte. Pa strpljivo, evo. Snežo, ko gde živi, Snežo? Gde živiš ti? Duška, pobesnila si, života mi ti kaže. Kaže se u Pančevu. Ubogati. Ubogati, Mitre. Zato si ti tako zaštitnički nastrojen. Dobro. A dobro, YouTuber najviše ima subova na YouTube. A čime se bavi, šta priča? Šta mu je, kakva mu je aktivnost? Lazo, kakva mu je aktivnost? Da. A koliko ti, Sneža, imaš godina? Ti imaš 8. Ti nisi za ovo društvo, Sneža. A držim ovo u pripravnosti da screenshotujem. Ok. Dobro. Posle ću. Da. Pa lepota, stvarno. Ne znam padeže, viš da ne znam padeže. Kaže, živi u Pančevo. Joj, lepote. Pa trebalo bi da je bio vizija večeras, ja ne znam, jer to gledamo mi. A će da gledamo to? A? Na RTS 1. Počela u 9, pa će gledamo. Snežo, pa što se zoveš ti, ako si je dečko, što se zoveš ko devojčica? A? Evo, prebacila sam na prvi. A šta mi znači? Ja to ne slušam. Ne znam se piše odvojeno, Snežo. To da znaš. Ali apsolutni sada pobednik je ova reklama za te neke Lord's čajeve. Yes, indeed. Parties, parties, parties. Bukvalno odvratno povraća mi se. Ne se, moje se. Ovaj. A čekaj da ti kažem, sjetio sam se još jedan reči, ali još jedan se ti Snežo, znam, ali neću ti kažem. Pa piše se odvojeno. Ja to znam, ali ja to tebi neću da kažem, Snežo. I ja ću tebe, Snežo, blago meni da blokiram sa ovoga kanala. Jer ti nisi za nas.
ti nisi za nas, će da nas grde. Ti si malo dete. Da. Vidi, Darija se najviše raduje kad nekoga blokira. Ona jedina klik će na ovo dve tačke pa otvorena zagrada. I ja, oj Bože. Mogla je daleko dogurati, ali ja. Dobro, zatvorena. Zatvorena, Boris, zatvorena. Da, jeste zatvorena. Ja nisam volao matematiku, da. Koja? Ivana Vladović, brate. I 63. bloka. Ima pričaš? Ja ne poznajem. Ti sve znaš. Ja? Nisam Lugi, nisam gledala. Nisam. Ni ovo, ne smijem da gledam, ovo pomenut će me YouTube. Ove Laza mi nije odgovorio čime se bavi taj YouTuber. I zašto bi ja trebalo da ga gledam. Saška, meni se ne sviđa. Lugi, meni se ne sviđa. Aleksandru Sekulić, što da glasamo kad znamo ko će pobedi? Ba nešto, pričaš tako bez veze, pa ti. Pa tu pesmu nije lepo izvela. Eto zato. Kao da je nije uvežbala. Ađa, ba ne kaže znamo, ali glasamo interno. Ne znam koliko ima dislajkova. Ja to ne vidim. Zdravo, Dejane. A dobro, a koja je tema, Lazo? Koja je tema tog sadržaja? Šta on snima? Ne, ovdje imam samo lajkove, vidim. Ja vidim samo 12 lajkova. Pa ne znam, je samo RTS 1. Pa gledaj RTS 1 preko interneta, Lugi. Traži preko interneta RTS 1. Što, trebalo bi da nađeš? Pa gledam ovu Beoviziju. Nisi, Tomine, ništa propustio. Praktično. Praktično ništa. Gledali smo Baneta u Šifri despot u jednoj epizodi, pa sad gledamo Beoviziju i tako, pa smo gledali... Pa jesi našao? Ajde, idi gledaj. Ajde, jesi našao? Jeli, Lugi, jesi našao? To je stara vest, Mitre, jes. Pa oni su... Ajde, dobro, idi gledaj onda sad. Ovo ima lepu Aljinu, ova sad što nastupa. Ogrtač. A viš, Palić kaže, ona je bivša pevačica Nevernih beba. Pa lepa je haljina. Frizura je bez veze. Ne.
ne grickam nokte. Moji su nokti uredno podsečeni. Pa, Lazo, je li to odgovara mom afinitetu? Šta misliš? Zašto mi savjetuješ to da gledam? Kako će to mene obogatiti? Pa, katastrofa, frizura. Zašto misliš, Lazo, da će to mene obogatiti moralno, uzdići i duhovno? Tu ko je muž? Otkud znaš, Bane? Pa ne, nije, ne, Lazo, nije mi to interes. Hvala ti na ovaj savetu, zaista, ali ovaj, da, hvala ti na savetu, ali dovoljno je te meni da ti gledaš i da ćeš ti da budeš bogat. A ja, to mi nije osnovni interes, da ja budem bogata i da ga kopiram, pa ja nikoga ne kopiram, to neće se desiti, nikada, nema šanse. Tako da, nema ta posla ništa, hvala ti zaista na savjetu, iako je osnovna stvar lepog vaspitanja, da nikome ne daješ savete ako ti neko savet ne traži. To je osnovna stvar. To je nametanje volje. Zapamtio si? Ja sve vreme insistiram da bude ovak. Sašto neće live? Evo neće mu live. Kaži Bane Lugiju šta da uključi da gleda RTS 1. Neću sigurno da se subscribe-ujem. Treba mu pomoć da ostane na vrhu. Pa zar nisi rekao da je već bogat? Pa možda znaš. Pa registruj se. Pa registruj se, Lugi. Pa moraš da se registruješ. Lazare, rekao si ove da je on već bogat i ja mu, moj glas mu ništa ne znači. Tako da neću. Dejan Bošnjak, to je mali vojvođanin, Bane. Kuliraš ga. Što ga kuliraš? Pa šta će mu moj? Što me ovaj tera da se ja priključim kod njega? Ne interese me. Šta taj radi uopšte? Pa ja mu nisam konkurencija, Lazare, brate mi. Pa vidi sa Palićem, Duška. Vidiš, Dejane, on je rasejan. Liborka kaže i nje, i nju kuliraš. Zira, Zira, pozdrav za Jasminu, fino gospođi Stivta, zdravo ti. Rasejan je. Pa takav je. Hajde dogovorite se koga kuliram, koga ne kulira, Bane. Radenko, dobra su mi pluća. Pa šta onda mene opterećuješ, jebote? Ja sam mu sada rekla, a koje će on natpise... Ti, Duška. Mi sad pravimo nove modele majice i napravit ćemo, pošto nemamo para, napravit ćemo samo slike i koje slike bude naručio, po pare ovaj, skupljamo, pa tek onda pravimo majice. Pa da. Nema para, da. Koji sam ja meni ljudski maksimum? Nije sebi, nego meni. Kašljem zato što Bori se mnogo puši. Ma kad odem pa snimim pluća, kaže čista pluća. I zato što kašljem. Sve iskašljem. Lazare, nemoj da se ljutiš, ali
Uopšte me ne zanima to što pričaš, ali uopšte. Ne mogu da mu pomognem, ne želim. Je li on subscribe-ovan kod mene? Ta osoba. Uopšte me ta konkurencija ne pogađa. Da li on subscribe-ovan kod mene? I ti, ti subscribe-ovan kod mene? A ti, Boris, ako se sekiraš za pluća, ti nemoj da pušiš. Apsolutno, i samo si me podsjetio da zapali meni cigaru, odmah ti kažem. Ne verujem. Ma kako neće, Lugi mora da oće, jebote. Evo sad su reklame. Mora da oće. Prijavi se, evo sad ću. Aj, Darija, zajedno da dimimo. Pa Bane već je ni ispušta. Da, Tomine. Popušao se kako hoćeš cigar. 6, ovo je 7. Od 16. godine pušim. A koliko imam godine, neću ti kažem. Libor, kaj di ti? Možda, Borise, možda. Nikako, Radenko. A vi što ne pušite, ćemo čašu vode. Porko, ti si prestao pušiš? Svaka čast. Pa Dejane, kad je moranje? Uvlačim. Kako ne, tako se čini. A ti nisi pušio, a Palić puši. Dobro. Ili ideš na grobi, Boris? Ili ideš babi na grobi? Pa normalno, vjerojatno je neka kuja u teranju. Ti, Dene, nemoj. Evo, odlično, se palio sveću kako treba? Pa neko stavi. Pa ne znam, Vladimire, da li imam bolji kapacitet, ali kad god odem na snimanje pluća, kaže čista pluća. E, dobro. Imam više telefona, Radenko. Ali veruj mi da nemam iPhone, ako je to tema. Nemam iPhone. Ne može paliti srce moje. Zovete Duška Paliću. Nenade, Paliću, zovete Duška. Tamara, bre, Amori, čuti, bre, Amori, čuti. Pa jer ja to ne umem sama da kažem. Ćao. Imala sam sa okvirom na kvadrat, sad imam sa okvirom na krug. Pa zovete Duška. Pa dobro, vi, da vam kažem, ako sam ja loš primjer za vas, vi idite, bre, odavde. Nemoj da budete uopšte sa mnom. Ja svima kažem, nemoj da počinete da pušite. Koliko imaš kanala? 255 niđe RTS-a. Lazare sigurno neće da pusti. Sigurno. Sad tek naročito neću.
Radio Televizija Srbije 1. Da, ja svima kažem da ne puše i da ne počinju da puše, svima, svima. A vala, nećete vi meni pričati šta će ja da radim u mojim godinama. U, Lazare, pojao si govno. Eto. Lazare, gotovi, on je otišao već. Lazare je već otišao. Što navalio da se subscribe-ujem na tog tipa, ne želim. Da. Vidite, da ti kažem, ti, Borise, da, malo si mi ti čudan. Čudan ti je smisao za humor. Da li je to tako Kruševac propao načisto, čoveče? Kakvi ste to postali tamo? Mi smo jako dobar smisao. Loš si čovek. A šta ćeš mi onda ti ovde takav, kao loš čovek? Meni takvi ne trebaju. Koji sam ja, meni ljudski maksimum? Da. Propao Kruševac, izgleda mi. Meni je 19. maja 100 godina mature. Ima da, da idem na maturu u Kruševac, samo da znate. To se tako kaže, ima nas još, ima nas još, ima kako hoćeš. E, budale, zna, zna. Jo, kako je to bilo smešno kad smo bili na 30 godina mature, znaš. Kad smo išli na 30 godina mature i sad mi se slikamo ispred gimnazije, znaš, sve se pa s ove strane, pa s ove strane, pa mali, pa veliki, pa ovaki, pa onaki, a stoje neke babe i dede tamo sa strane. Jesi napravio? E, dobro. A stoje neke babi dede sa karanfilima u ruci sa strane i dolazi jedan dekica do nas i kaže ovako: ajde bre klinci, sklanjajte se, hoćemo i mi da se slikamo. Ja, look. Oni slave 50 godina maturu. Da. Pa nije, nisam još toliko. Nisam još toliko. Nije još toliko, nije dotle još došla. Znaš šta je najbolje, Tomine? Meni bilo najbolje. Pojela sam govna što sam to prekinula. To mi je bilo najbolje. Uvela sam bila jedno vreme da ne pušim od 9 do 5. Koji radno vreme što je? I lepo sam izdržala jedno 2 meseca, mogu da ti kažem. I pa, pošli na odmor. Seli u kola i koja je dosadno, mi vozimo se, slušamo uđe, koja je da zapalim, nema veze, na odmoru sam. Da. Nije, ne, nije mi tretaman fino. Da, to je bila zgodna, to je bio zgodan projekat. Prekinula sam ga bez veze. Zdravo, Nemanja. To sam bez veze prekinula. Znači, 8 sati nema pušenja u toku dana. Stvarno? Stvarno? Nisam znala. A zašto ja popodne obavezno legnem? Samo da ne bi pušila, jebate. Ja. Duška. E, nisam znala od Drajzerova da to tako rade. Pa ima smisla.
Pa mora, još se odlučujem, pravo ti kažem. Ne, ne Mitre. Ta farma i ti parovi su meni konkurencija, ja sam reality. To je zgodno. Pa čekaj, ti tamo radiš u toj knjižari, brate Darija. A kako ti kad radiš tamo u knjižari, kako? Pa tamo ne pušiš. A to je tako elegantno. Baš sam počela samo iz sebi da se gadim, znaš. Pa eto ti baš možeš. To radno vreme nemoj da pušiš. Ne živim u Kruševcu, sam u Beogradu. Kog mljackanja, bre? Pa ne jedem uopšte. Mitre, šta hoćeš ti od mene? Kog mljackanja? Da li si normalan čoveč? Pa to je bilo davno, pojela sam. I nisam mljackala, nego sam jela. Nemoj si dosadan. Ja ti kažem, nemoj da budeš to ako te nervira nešto. Istina, Darija. Ove. Ne, to je jako zgodno. Šta je naranđasto? Nerviraju mi ovi hipsterski fazoni, jebote. Ne mogu, Boris, da ti dočaram. To ne mogu da ti dočaram. Ne mogu o tome da pričam. Ne želim o tome da pričam, to je glupo da se puši. Samo ti, da. Šta si naranđasto videla, čoveče? Darija? Seka sanja nešto. Hajde vidi da vam kažem jednu stvar, ovaj Boris Jevremović, na primjer, pošto mi nije interesantan, ovaj Mitar donekle mi je interesantan, evo sad ćemo, a ove, to nekle mi je interesantan, koga smo još imali, ovaj Lazar, on je blokiran, onda onaj Radenko, on mi nije uopšte interesantan, tako da ću ja sada jednostavno odmah da blokiram ko mi nije interesantan. A za početak ću da ove, završim ovaj stream. Pisku. Jeste, Borko. Jeste, Mitre, tako stoji stvar. Pošto mi ti, Borise, nisi interesantan i svako ko mi nije interesantan bit će blokiran bez obzira na šta napiše. Mitar ostaje za sada. Da, nisu inspirativni uopšte. Pa budi tužan kako hoćeš. Nisi inspirativan. Ne znam ništa o tebi. Šta radiš? Ko si? Šta učiš? Koliko god ne imaš? Ništa, samo kenjaš nešto. Pa da braj zdravo. Eto. Nije ni Radenko. Nije ni Radenko. Nije ni. Evo sad ćemo i Borisa. Tako da nije mi interesantno. Da ideš sljedeći krug. A Danilo Isaković kaže da idem da pušim konjski kurac. Ne bih. I da sam ja govedo jedno reče. Tako da, sve bez veze. Da, od svih kandidata, jedino Mitar prelazi sljedeći krug. Da.
Koja je Vesna bre sad? A Rame, aha, upalate ti. Tako da to mi nije interesantno, stvarno. Ja... Ova malo lepo peva. Čekaj da čujem nju. Pa od jebi je polazde. I ovo za Euroviziju. Voja Vasić kaže live u live-u. Nisam shvatila. Lepa, jeste. Ali pesma nije neka. Tako da odlazi ona. Da, dobro. Ovaj, nije, pa nisu mi inspirativni, stvarno. Šta će mi? Ali to zato što je retrogradni Merkur? A, pa onda mi je sve jasnije. A to, Vojo. Isključila sam. I Neveno ide na mute. Pa nije pesma, nije Eurovizijska, odmah se čuje. Saša Radovanić, zdravo, doviđenje.